Radnički, ne samo zbog toga što je domaćin, već zbog kartona. Povoljna vest za Mladena Dodića, koga ste malo čas imali priliku da vidite, jeste što se Boris Kopitović izvukao se ovamo. Stefan Milošević, njegov centar šut, dobra prilika, pokušao je čini. Gledali smo Jamkama nekoliko puta ove sezone u različitim ulogama. Profili Radnički je taj meč izgubio zato što se možda nije u potpunosti prilagodio taktičkom iznenađenju trenera Mladosti Tomislava Sivića, koji je... Mislim da je u pitanju Stefan Cvetković, intervencija Etongua. Stojanović, izgubili su loptu domaći futbaleri, prilika da Javor organizuje protiv udar, ovo je Mada. Saša Marjanović nas je navikao i na neke spektakularne pogotke ovoga puta njegov. Napred je Campbell. Etongu je pored njega, zagradio se Etongu. Ostao je skoristi to uzdrmanost, ali da vidimo šta na suprotnoj strani. Može Javor, može Campbell. Može Campbell, 24. minut, 1-1 je na Čajiru. Upozoravaju Akosničkog na koncentraciju, da je to bio presudni faktor u ovoj akciji. Upozoravaju, ako se ne varam, sa klupe Radničkog na koncentraciju, da je to bio presudni faktor u ovoj akciji Ivanjičkog tima. Lopta je u prostor iz poslednje linije bila namenjena za ofanzivu. Primer radi Radnič golova, Javor 52. I između njih je pre ovog kola, čini mi se da je to jedan od njegovih osnovnih kvaliteta, izgubio je sada loptu Radnički, ide napred Norman Campbell, napašće ovdje situaciji 1-3, potrebna mu je podrška Norman Campbell. Da vidimo, stiže iz pozadine Ilić, Milan Ilić. Milan Obradović, on je podigao ovu loptu, zanimljivo rešenje, skočio je Campbell, javio se Dimitrije. Ruku na srce danas i nije napravio neki propust, taj gol koji je primio, pitanje je da li je organizovao za trenutak Gojković, sada Campbell ka Belakoviću, ali neprecizan, potom Campbell, možda je dobio i njegov kapiten. Ovo je bila borba za loptu, pustio je akciju Lazar Lukić, ide napad Javora za Campbella. Campbell je izuzetno brz, koristi tu. Campbell. Dugo putuje ovo, šansa možda, da li ima sada penala. Traži. Za Javor brani Strahinja Manojlović, u odbrani su Milan Ilić, Bratislav Đukić, Milan Strelica, 8 golova, uskoro da vidimo na terenu. Ovo je prvi napad Javora u drugom poluvremenu, za Campbella je lopta, on je pušta, pao je tamo jedan fudbaler. Reprezentacija do 20 godina, sada lopta za Normana Campbella. Campbell, dobar napad je bio momcima koji nisu toliko afirmisani. Campbell, Campbell pada. Neće ni ovo biti prekršaj. U play outu može da odluči samo jedan detalj, odnosno samo jedan gol, ali već smo ih videli 4. I lopta iza leđa Ratkoviću. Marjanović. Ili ipak to Varga, ne, Stefan Marjanović, upravo sam sada. Ujedno i u okviru multiprenosa. Norman Campbell gubi loptu, tu je Etongu. Zaustavljen je Stefan Marjanović, intervencija Eliomara, pa potom ponovo Campbell. Đukić do Campbella. Milan Ilić. Februara, preciznih lopti za Radnički u drugom poluvremenu. Sada potencijalna kontra. Ostatak ekipe istroši kad se možda umore
Radničkovi defanzivci da proba da ih malo namuči. Sada će upravo Kigić probati protiv napretka i sada još jedan hitac kojim Radnički ponovo vodi. Luka Gojković. Campbell. Na strani je Gigić. Out za Javor. Campbell. Kao da je malo posustao posle onog Gizković. Vidi Kembela. Ali Jamkam. Jamkam je ovo pročitao. Ponovo Gojković. I opet Kembel. Njegov udarac, pa onda rikošet. Tu je Lazar Pavlović među rezervistima Radničkog. Ide ovaj centar šut na drugu stativu. Tamo je pokušao da stigne do lopte prethodno protiv napretka. Krajem avgusta i još ranije na ovom mestu protiv Partizana kada je bilo 3-3. Tank. Campbell, Dukure, opet i Campbell, izgubio je loptu Campbell, pa evo Mesarovića. U Ivanjici je gubio od napretka sve do 79. minuta, onda pogodcima Campbella i Tanka slavio rezultatom 2-1. Tanko na njegovoj ruci je sada traka posle izlaka Eliomara Gigić. Odbio je, čini mi se, Stefan Dukure. Campbell. Campbell će centrirati. Evo šansa za Radnički. Tamo je Tongu.